Kakav pad jebote, samo nemojte gasiti. Verujte u sebe. Vidi ovo. Četiristo dva. Mora smanjimo ovo da vidite. Gdje smo ušli. Ušli smo u padu na 77,879. Stigli smo na 75,919. Bitcoin. Pa niko nije ni očekivao da će onda rasti. Nego samo da pada. A ovo samo piči. Inače, odnos euro-dolar ne radi vikendom. Znači, Bitcoin samo. ETH mislim da i on radi. Ali vikendom odnos euro-dolar ne radi. Tako da sam se ja na Bitcoinu nekako snašao i evo, guramo priču neku. Ne mislim ja ovo da gasim, boga mi, do jedno $500. A onda ću da isključim to.